Poštovani gledaoci YouTube kanala Balkanska Taraba, dobrodošli. Uskoro ćemo se uključiti u program Uživo, te ćete moći da čujete našeg ekskluzivnog gosta. Hvala što nas pratite. Poštovani gledaoci YouTube kanala Balkanska Taraba, dobrodošli. Naš gost je gospođa Nada Kostić, doktorka Nada Kostić, endokrinolog. Tema će biti sukobi u Ukrajini. 24. februara u 3 časa i 50 minuta Vladimir Putin je objavio informaciju i dao zeleno svetlo za početak sukoba u Ukrajini. Prvobitno je bilo najavljeno za 22. februar u 4. ujutru, ali je to odloženo za 2 dana. Sad, šta se sad dešava? Juče je Zelenski, predsjednik Ukrajine, Volodimir Zelenski, objavio da je pao Kijev. To je Rusija demantovala. Još uvek se vode ulične borbe. Pogođeno je nekoliko stambenih zgrada, ima zaista veći broj civilnih žrtava. Ogroman broj ljudi pokušava da pobegne iz Ukrajine, prvenstveno u Poljsku. Danima se čeka za autobuske karte, vozne karte, sveopšti galimatijas je u pitanju. Što se tiče situacije, ona se menja bukvalno iz minuta u minut, tako da se trudimo da budemo što aktuelniji. Gospođo Nado, dobrodošli. Da, bolje vas se našli. Pozdrav gledalcima Balkanske Tarabe. Pravda za narodu, ima pravde za narod da prokomentarišemo ove događaje veoma aktuelne koji se menjaju, kao što ste rekli, iz minuta u minut. Naravno, sve to ide brzo. Da bi to shvatili, moramo se malo vratiti unazad. Jer tako, Ukrajina zapravo, mi smo i očekivali da se to desi, samo što je priča bila da će oni tako lagano ušetati elegantno. Međutim, naravno, meni to nije bilo baš ubedljivo, ne može se tako ušetati elegantno, ali je bilo očigledno potrebno da je to stvar o kojoj se pričalo, koja je odlagana i na kraju je doneta ta odluka od strane Putina i rukovodstva Rusije da se taj čin učini. I to s razlogom. Moram da kažem da je mnogo manja bila zapravo ta teritorija one carske Rusije i one Rusije i Donbasa gdje su još 1700 i neke godine zapravo Srbi napravili se obum i imamo tamo još uvek, bilo ih je 60, a sad ih je 14 pravoslavnih hrišćanskih crkava naših i nekih imena naravno koji sadrže u sebi reč Serb, znači Srbi su tamo bili prisutni. Srbi su bili prisutni i 2014. kad se vodio već taj rat, kad je zapravo Ukrajina, kad je došla ta fašistička vlast, ne kažem globalistička, tako, i naravno to je poslužilo i NATO da se približi granicama, da pređe crvenu liniju dozvoljenog. Putin je upozoravao, Putin je pisao, Putin je navodio međunarodno pravo i elemente međunarodnog prava da to nije u redu. Mi znamo da je NATO zapravo zapad, da tako kažem, tu obuhvatam Ameriku i Evropu, dobar deo Evrope, izuzimajući Nemačku, Italiju i Mađarsku, zapravo protiv svega ovoga i njihove vesti, ako pogledate i vesti koje dolaze s ove strane, tako da naravno Rusija i Russian Today mora stalno da nešto i neke dezinformacije zapadne, da se ne bi zbunila javno mnjenje, što oni naravno rade politički, jel? Njima je potrebno da se stvori utisak da neko nasilno napravio invaziju. To zapravo nije invazija, to je zapravo zaštita granica Rusije. Naravno da su morali zaštititi svoje granice, ali od vajkada je tu bila tako zemlja u kojoj su živeli i pravoslavni živalj i ruski. I to se zna i po ruskom jeziku i ruskoj kulturi i svemu što je tamo bilo. A sa dolaskom 2014. tog fašističkog novog, da kažem globalističkog zapravo, NATO je mogao da se približi granicama Rusije. Na mnogim mestima to jeste cilj NATO bio da se napravi potkovica oko Rusije kako bi se
To su najbolji načini strategije, jer tako prišlo bliže Moskvi i moglo da se deluje. Međutim, naravno da Rusija mora da se brani, mora da brani sebe. Rusija ima veoma izuzetnu vojsku, izuzetno naoružanje, izuzetnu poziciju i svakako je jaka zemlja. To se ne može negirati u tom smislu i može se nositi sa ovima. Međutim, sad u ovoj situaciji, obzirom da su prava življa, znači ono proruskog življa koji govori ruskim jezikom i ostalih, bilo ugroženo i da su zapravo Hazari od toga, moram da pomenem hazarsku mafiju, želeli da naprave zemlju Hazariju. I za vreme time im je zapravo pomagao ko? Lenin, pa onda Stalin, pa sve do Hruščova. Jer je svako od njih dodavao po deo zemlje da se ta Ukrajina uvećava, uvećava, uvećava. Možemo reći da je i onaj zakon koji je važio kod nas u Jugoslaviji, komunistički zakon Josipa Broza, isto bio po istom principu stvaranja republika. Znači republika i naravno granica, granica koja se po potrebi mogu širiti, dodavati i tako dalje i naravno mogućnosti samo odcepljenja, odnosno samo opredeljenja. E sad, niko se ovdje nije samo opredelio za Ukrajinu, nego zapravo ona naseljavana, tu su dolazili Poljaci, Mađari, Rumuni, tu ima i tog stanovništva. To je ta Galicija koja je zapravo više na zapad, a jugoistočna Ukrajina, koja je ukupno velika zemlja, broj 70 miliona ljudi, je zapravo dobrim delom pripada, zapravo pripada Rusiji. To je činjenica, kao što Kosovo jasno je da pripada Srbiji. Razlika je u tome što je Kosovo deo Srbije koja žela da se odcepnice. Ja u ovom slučaju imamo Ukrajinu koja za vreme znači Sovjetskog saveza komunističke bolševičke Rusije zapravo napravljena već kao neka vrsta odvojene republike, ali poenta svodi se na kraju na istu, znači na otimanje zemlje i ono što je veoma važno na tu granicu koja možemo reći po međunarodnom pravu zapravo nije definitivno priznata i zacrtana. Granica Ukrajine nije zacrtana definitivno, tako da zapravo ovo nije invazija na drugu zemlju, drugu državu, već zapravo pomoć ugroženoj proruskoj, da kažemo, populaciji koja tamo živi. Možemo reći da za ovo vreme od 2014. godine su zverstva činjena. Hazarska mafija spaljivala ljude, ubijala ljude, mučila decu, starce, nisu imali ista prava. Znači oni su bili narod kojima je na kraju zabranjen njihov materni ruski jezik. Kad vi dođete dotle, to ne možete ni po jednom, to je naše nacionalne manjine, zabraniti im jezik, da govore svojim jezikom, pa to nikom od nas ne pada na pamet. Znači, Zapad je u toj meri, naročito ovaj globalistički Zapad, globalisti kojima se završava vreme i koji već pripremaju, zapravo mi smo već ovim ušli u petu fazu novog svjetskog poretka, moram da kažem narodu, a peta faza podrazumeva haos i vanredna stanja. Znači ovo možemo već podvesti pod jedan haos, nešto što se dešava. Naravno tu se vodi rat, da kažem da ruska vojska vodi računa o ciljevima koje gađa i vodi računa o tome da što manje bude uništeno, povređeno i tako dalje. Ali to je ipak jedna vrsta vraćanja svoje teritorije, znači demilitarizacije tog dela i denacifikacije. I oni imaju potpuno po međunarodnom pravu, po meni, kako ja, iako nisam pravnik, ali sam u politici dosta dugo, smatram da imaju sva prava da vrate ove delove. Tim presto to nije slučajno učinjeno, što je tu i u Ukrajini, onda zapravo dolaskom hazarske mafije, dolaskom tih fašista, to su zapravo nacisti, dolaskom novih vlada, tu stvorena jedna država kriminalna koja se bavila rudarenjem kriptovalute, koja je imala, novac je davala i dalje Rusija, a oni su izvlačili zapravo, da ne kažem, taj novac od Rusije. Znači Rusija je tu samo gubila, stanovništvo je patilo, ovi su tu sprovodili svoje zverske, ili tako, hazarske operacije,
Tako da možemo reći da u suštini jeste neko Bože pravdo, ja govorim ime pravde, istine, jeste neko Bože pravo da se to na neki način, oni čak i ne traže da se pripoje Rusi, da menjaju, da stvaraju neku novu granicu, što bi rekli, nego jednostavno oni su dali Donjecku i ovom Lugansku su dali zapravo njihovu neku vrstu autonomije, da oni budu priznati. I taj papir je već napisan u vreme ovih koliko, 3 dana, jer sve brzo teče, počelo u četvrtak, je li tako, ujutru rano, i zapravo mnogo toga je već urađeno. One zgrade koje su rušene, o kojima se pričalo u Donjecku, zapravo su rušene one 74 civilna objekta, ne slučajno. U tim objektima se nalazila sva dokumentacija i svi papiri šta su oni zapravo radili. Samo kad kažem da je Hunter Biden, Bidenov sin tamo caralo, da je sin Nancy Pelosi, ukupno 4 ovih koji se nalaze u globalnoj i globalističkoj vlasti Amerike su se tamo nalazili i naravno velike, velike novce su tu mogli da izvuku. I to je zapravo bilo jedno leglo da si prao novac, najveće pranje novca na svetu. Znači, jedna zemlja koja je potpuno krenula, otišla u aut. Tako da, nije ni čudo, taj narod je propati, ali ipak ostao, mnogi su se odselili, evo sada beže zbog rata, naravno, s tim što je objavljena opšta mobilizacija, tako da muški deo populacije mora da ostane, ali žene i deca pokušavaju raznim sredstvima da izađu iz zemlje, da ipak ne budu izložena tome. Ali dobili smo i tu informaciju da u tim zgradama koje su pogođene su se nalazila ta dokumentacija, veoma važna i veoma korisna za neki sud, mada globalisti više ne priznaju, zapad više ne priznaje ni sudove, ne priznaje ni pravo, bilo koja vrsta prava, naročito naravno ne priznaje ni međunarodno pravo. Tako da mi čak sa zločine protiv čovečnosti nismo mogli da dobijemo presude, da pohapsimo ljude, da oni odgovaraju za te takve zločine i za tolike živote koji su nevini stradali. Naravno, i u ovoj borbi stradaće životi, ali ovdje se ide na to da se zapravo spase taj deo, ta teritorija i narod koji živi na njoj i da se zapravo izbori protiv te kazarske mafije, jer ona je deo duboke države. Tako da ja ovo posmatram kao jednu vrstu borbe s dubokom državom koja je ovdje pokazala svoju slabost. Jer NATO nije dovoljno jak da se suoči i sukobi sa Rusijom direktno, NATO-Rusija, gledajući aspekt vojni, i pošto je ovim pokazala da nije, ona je samo zapravo provocirala Rusiju da bi onda optužila da ona čini ovo i ono i da bi oslabila na taj način. Međutim, Rusi nisu više isto sad kao ono što su bili onda. Još 2014. oni nisu, zbog tih sankcija koje im se nameću, nisu bili toliko jaki. Za to vreme, to je koliko, 8 godina, oni su već razvili strategiju kako sami da budu samoodrživi i da ne gube faktički ni što se tiče hrane, ni raznorazne robe, proizvoda, prihoda, svega toga. Oni imaju taj gas, imaju gasovode sa svim ovim raznim zemljama koje su islamske zemlje, imaju taj naš južni tok. Zato je veoma važno meni bilo da mi ne zavedemo njima sankcije, jer mi bismo onda ostali bez gasa, imamo izgrađen gasov. A što se tiče Nemačke, Nemačka je tu sad najviše pogođena, jer ona gubi oko 40% čini mi se gasa koji je primala, evo još uvek je zima. Tako da je primođen onda da kupuje skupi i preskupi gas, taj takozvani tečni gas iz Amerike. Naravno, Amerika ima ograničeno toga, neće moći da ih snabde koliko je potrebno. Tako da i Amerika gubi, Amerika već finansijski je jako propala zemlja, samo se čeka taj pad berze, tako bankrotirao je i Rockefeller, i Rothschild, i svi su oni u jezivoj situaciji. Americi se predviđa neka vrsta propasti, podele, kako će se oni svega ovoga izvući, ja ne znam. Znam samo da je Trump dao izjavu da je podržao Putina i Putinove ove, da kažemo, ove pohode,
odnosno dela, odluke, Putin je vrlo interesantno među svojim stanovništvom, a to opet zavisi od ovog našeg izveštavanja, na koji način ćemo mi tu pravu istinu doznati, stvorio javno mnjenje i u svojoj zemlji da su bili prosto iznenađeni i da su to prosto smatrali lošim potezom. Međutim, ja lično mislim da taj potez bio potreban, jer mi toliko dugo živimo u napetosti, mi smo doživjeli ovu pošast ove dve godine, gde nam se stalno preti sledećem istom takvom još mnogo gorom, još mnogo gorim pošastima, tako da biološki rat, sad je i ovaj drugi aspekt rata upotrebljen, ali ovo je sad pozitivni deo, jer Rusija pokazuje svoju snagu. I kao što si ti rekao, i kao što sam te slušala juče da si rekao o Kijevu, znači borba se vodi u Kijevu, na ulicama, u gradu, znači stvar se širi. Potpisano je za ove dve, za Donbas je potpisano, da oni imaju pravo da tu budu i da dobiju sva svoja prava koje međunarodnim pravom pripadaju. Znači, ovaj Zelenski koji je, kažu, bio komičar, pa se i ta njegova, tako, njegova uloga predsjednika, jel, u politici i njegove izjave smatraju komičnim, nažalost nisu komične kad je rat u pitanju, sve je tragično i niko ne želi rat, želi da se ovo što pre završi, to na najbolji način, da svako dobije svoja prava koja mu su mu Bogom data i pravdom zaslužuje. E sad, dok će se to širiti, obzirom da ta sad tako obala Crnomorska i ona Crnog mora i Azovskog mora tu, to se može sad širiti iz Kijeva i dalje, na Odesu i na neka druga tako mesta. I dok će ići Putin, to ne znamo, ali da je rešio čvrsto i da stoji za toga i da smatra da je to najbolji potez koji je Rusija u ovom trenutku mogla da izvede, jeste, jer to je ojačalo zapravo njene pozicije, što god pričali ova sredstva informisanja, ojačala je njene pozicije u javnom mnjenju, jer naročito javnom mnjenju koja se bori protiv duboke države i koja se bori protiv novog svetskog poretka i Davosa i to Klausa Švaba koji nam stalno preti, koji je to sa našom Anom Brnabić i Vučićem potpisan sporazum. Znači da mi budemo eksperimentalni zamorci na kojima će se eksperimentisati deca i svi pokolenja sa svim tim bioinženjeringom, veštačkom inteligencijom, raznim sredstvima i ostalim, tako da će se na sve moguće načine vršiti depopulacija, odnosno smanjivanje, što je njihov, naravno, osnovni cilj, a onda, naravno, jedna ta vlada koja može da vlada na 500 milijona, šta, zombi, ne ljudi, više neće biti ljudi. Čovječanstvo i planeta, više ne planeta Zemlje, to će biti planeta nekakvih robota, zombija, nekakvih potpuno drugih ljudi. Znači, mi se moramo protiv toga izboriti, oni uopšte nisu, oni vojno nisu uopšte jaki. Oni vojno ne mogu da pariraju, to je jasno. Oni koriste mainstream medije, to im je glavno oružje, i koriste tako metodu psihološkog rata, odnosno straha koji se širi i kojim se strašuju narod. Naravno da mi imamo isti takav problem i da svaka zemlja u Evropi zapravo ima jednu svoju Ukrajinu, da kažemo, ili recimo jedno svoje Kosovo. I zato ne bi trebalo da čačka ni po našem Kosovu, ona pripada nama, ova granica bi morala biti uklonjena i ne bi trebalo više NATO trupe, bi trebalo da se povuku iz Bonspila pohitno i da se povuku iz ovih drugih država, bivših, da kažemo, Republika SFRJ, koju su oni razbili, koju mi nećemo da sastavljamo, nema svrhe, da bi opet neko razbio i da bi opet ljudi ginuli. I saobe su izvršeni, vi znate kako sve to išlo, da se ne vraćamo u to, ali mi imamo, obzirom na agresiju koja je izvršena na nas, protivno svim opet međunarodnom pravu koje su izvršila Amerika, na čelu sa Amerikom i ostalim svim državama Evrope, imamo puno pravo da jednostavno odbranimo ovaj potez Putina. I zato ja propagiram, vi znate, onu teoriju o tome da narod se skupi, narod podigne bunt, da bude kritična masa naroda koja će onda moći da izabere premijera
i vladu, jer oni su ključni u daljem tom tehničkom vođenju zemlje i naravno obori ovu postojeću vlast. I zamene javnog tužioca i Ustavni sud i sve sudijske strukture, jer zapravo sve što je rađeno ukine sve ove zakone, jer svi oni zakoni vode u novi svetski poredak, kao što je oni socijalna karta, tako, da vam uzmu sve, da nemate ništa, da vam daju, ako ste nepodobni, čak da vam ne daju ni jednog dinara. I naravno to, digitalizacija valute i svega, to se planira u šestoj sledećoj fazi da se dovrši. Tako da ne znam kako će sad ovaj sukob u Ukrajini uticati na tu čitavu svetsku situaciju, jer to naravno će zapatiti Evropu i Balkan. Tako da mi ne možemo više da se pouzdamo, NATO vojska zapravo ne brani narod, NATO vojska je tu da brani one globalističke vlasti koje su postavljene da upravi. Znači oni njih brane do zadnjeg dok oni ispunjavaju njihova naređenja. Tako da narod mora bude svestan da ga niko od strane NATO neće odbraniti. Znači mi samo možemo da se nadamo da što pre taj NATO dodate. A sada je Boga mi prilično obrukan, jer nije ništa mogao, nije ništa znao da nijedan korak napravi. A sad ta propaganda što ko daje izjave i kako daje, i naši ovi koji su zapravo globalisti i koji bi nas odveli u potpunu propast, nisu zadovoljni ovim potezom Putina. Znači, treba i tako posmatrati stvari. Zapravo, ovo što se sad dešava, Putin je pokazao, što bi rekli, zubar, tako na neki način, i mislim da to tako treba raditi. Samo odabrati pravi trenutak. On očigledno odabrao pravi trenutak, jer nije bilo zrelo. On je to pokušavao diplomatskim i pismenim putem, pokušavao, kažem, i jednostavno nije dobio uopšte čak ni odgovore. Niko nije hteo da se osvrne na to. Kao što se niko ne osvrće ni na našu situaciju. Jedino se osvrće, oni su zapravo ukinuli, Ujedinjene nacije se nalaze u toj globalističkoj varijanti sa Gutierrezom. Znači mi više nemamo Ujedinjene nacije, mi nemamo više ni jedno telo koje bi zapravo vodilo računa šta jeste, a šta nije na mestu da se radi. Znači, mi ipak smo ušli u petu fazu haosa. Vidjet ćemo dok će to ići, da će se zaustaviti Putin i nadamo se da će onaj narod biti oslobođen, a ovo što se ovde nalazilo, to su počeli da pale ti fašisti, hazarska mafija. I kad su ovi videli, neko da vide da oni to palo, oni su onda napravili desant i zapravo su onda zapalili te zgrade, uzeli to što je preostalo materijala, tih informacija koje su im korisne, ostalo zapalili. Tako da objasnim šta je to bilo u pitanju, to nije bilo u pitanju njihovog promašaja da oni gađaju svesno civilne ciljeve i ubijaju ljude. Znači, ja stvarno nisam rusofil, ali nisam ni rusofob, ja sam samo čovjek koji se boli za pravdu i istinu. I naravno, ovo je stvar koja se ne može gledati danas pa za tri dana, koja se mora pratiti svaki dan i to naravno više puta dnevno i tražiti pouzdan izvor. Tako da sad kad Putin malo vraća stvari, da kažem, na onaj prethodni nivo i vraća stvari na takozvanu 97. godinu, onda se nekome to jako ne odgovara. Znači, tu ima mnogo faktora na koje se može pozvati zašto je ovo moralo biti učinjeno. Znači, u dobre svrhe. Što se tiče Kine, Kina će verovatno sad zauzeti Tajvan, to se očekuje. Ja sam tri dana pre nego što se desio onaj četvrtak, ja sam držala jedan live na Facebooku i već uveliko pričala o Ukrajini događajima i onda se to i desilo. Tako da svi mi smo na neki način to očekivali, ne možemo reći, to kad neko kaže da iznenađen, znači da ne prati događaje. Inače, mislim, iznenađenja nije, kao što neće biti iznenađenja ni kad Kina samo upadne u taj koji se naravno od Kina ne može odbraniti. Tako da, a Kina opet i Rusija, mnogi se pitaju da će Kinezi pomoći Rusima ako treba i tako dalje, su potpisale pakt, neku vrstu pakta vojnog. Znači, oni imaju vojni pakt, znači Kinezi, jasno je da je odgovor da su tu, da pripomognu Rusima ako bude trebalo. Ja mislim da neće biti potrebno, jer ona crvenu liniju nisu smeli, taj NATO,
koji je toliko zverstava učinio, prvo nama, ja govorim kao Srpkinja, prvo nama i za koja nije odgovarao, i to bez, naravno, dozvole i Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Sad vidimo šta su Ujedinjene nacije, ko zna kad su, odavno one igraju ulogu za tu te globaliste i neoliberaliste. Međutim, kraj globalizacije dolazi, zato oni moraju da pripreme brzo ovaj Švabov novi svetski poredak, koja je strahota gora globalizma koju smo imali. Zapravo, to je neofašizam i neokomunizam. Znači, sada su na sceni kombinacija, ne po meni, ja bih tako to definisala, kombinacija neofašizma i neokomunizma. I to nam se sprema i to se dešava. I to sad, evo, Putin po meni ovim ispravlja na neki način taj neofašizam i neokomunizam. Tako da, ovaj, ništa, pratit ćemo događaje, ja mislim da će pobeda biti na strani pravde. I drago mi je da kažem neku svoju reč, jer osjećam se dužno da moji pratioci žele da me čuju povodom ovoga, i moje mišljenje je stavio do sada, mnogi imaju poverenje u mene. To je naravno moje mišljenje, mislim da je to mišljenje i dobrog dela ljudi. Sigurno oko 50% javnog mnjenja misli tako. Tu mislim na sve zemlje Evrope i Amerike i vidite šta je bilo u Kanadi, pa vidite šta je bilo u Australiji, pa vidite šta su oni radili. Prema tome svako treba zato da misli svojom glavom i da ne sluša tuđe savete, da ne sluša tuđe savete i da ne postupa po tuđim odlukama, jer one su interesne odluke određenih grupacija, već da prikupi sve informacije i onda lepo uvek misli svojom glavom. I to uvek kažem, i donese pravilan zaključak. Šta će da učini i kako će da se ponese prema toj situaciji. A svedoci za neke naše konstatacije i naše zaključke postoje. Tako da ne možemo, treba se ispraviti sve što, svaki je sistem koji je bio po nešto dodavao naravno zlo i loše. E sad sve to zlo nagomilano mora da se ispravlja. To neće moći blitzkriegom za kratko vreme, to će morati da traje dugo, ali nama je sada bitno da se otkačimo od uspostavljanja novog svetskog poretka u onih 7 tačaka gde smo mi već došli do 5. faze. Znači, tu da stanemo i da se ovo što se i desilo unazad 2 godine nikad više ne ponovi. I da se potpuno postavi novo Ujedinjene nacije i međunarodno pravo koje mora da se poštuje i da svako vrati svoje koje mu otimaju i da nema tih takvih prekrajanja, jer onda bismo svaku evropsku zemlju, i američku, i kanadsku, i ovu i onu mogli prekrajati. A ne možemo dva šina. Jedan će da važi za Srba, drugi će da važi za tamo neke, Nemce recimo ili Francuze. Tako da ovo će ih možda naučiti pameti, a time će malo sagledati realno i svoju snagu koju su očigledno precenili. Mislim na duboku državu. I treba je deo kod deo uništavati. Sada je deo uništavanja hazarske mafije. I naravno elemenata duboke države. Ja čujem nešto novo, što Taraba već nije objavila, ja sam pratila ono za Kijev, ali to nije završeno, pratimo. Znači, ako čujemo nešto novo, što nije objavljeno već na Tarabi, ja ću se javiti da dopunim. Želimo da stopno dođe kraj svim mukama i da što manje ljudi strada u ovom okršaju. I da svako povrati svoje. Prokleto je oteto. Zato ja uvek se borim i za tu restituciju, da nam ono što nam je komunizam 45. oteo, da nam se vrati. Pa sve nadalje što nam je otimano, i ovima će tek sad najava biti oteto. A ono što su zločinci osuđeni na sudu, zato je pravna država vrlo važna, zločinci osuđeni na sudu moraju naravno da odgovaraju i njihova imovina po zakonu mora da bude oduzeta.
A Rusi će naravno prevrnuti sve ovo, ja se najbrinem da će Rusi izgubiti naše sobe. Čak i te sankcije, oni imaju druge kanale kojima mogu opet da opstanu. I čak i nama da pomognu kad bude pitanje gladi, nestašice hrane, ovog ili ono. Tako da je zato veoma važno šta mi izjavljamo i kako izjavljamo. Ova i Zapad i ova Euroatlantske, ova integracija NATO i ostalo, kad pričaju stigao NATO brod, stigao brod vojske, razarač, ovo ono, mi odmah znamo da je NATO, narod se jada nada da je to neka američka alijansa koja je došla da hapsi ove zle i da će da nas spase. Ne, ta vojska prisutna u Evropi i na Balkanu uvek je NATO. Do daljnjeg dok se NATO ne uruši, daj Bože da to bude što pre. Vidite, Stoltenberg je već viđen da odlazi, tu već i ovo sad što se dešava u Ukrajini, tu već ja nazirem kraj. Kraj tih zločesti. Koji jedino što imaju jaču tehnologiju od Rusije, znači Rusija mora da razvije sve to nanotehnologije, te neke elemente tehnologije, tu mora da bude jača, inače po svemu ostalom je jača od Amerike i Amerika više ne može biti prva i jedina. Amerika sad ima, stvara se taj multipolarni svet i multipolarni svet i jeste dobro. Multipolarni svet nas štiti od ovih zala koje nam prete svakodnevno. Eto tako i od ljudi koji nisu ljudi, od ovih prljavih ljudi. Hvala vam lepo, ja toliko...